Poštovani predstavnici Vlade Republike Srbije, opštine Vrbas, partneri projekta, dragi gosti, dragi učenici i predstavnici medija, dobrodošli na tribinu u okviru kampanje Niste sami, koja za cilj ima prevazilaženje predrasuda prema mladim osobama sa problemima mentalnog zdravlja i invaliditetom. Projekat Niste sami se sprovodi pod pokroviteljstvom predsednice Narodne skupštine Republike Srbije Maje Gojković, UNICEF-a i Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Pozivam gospodina Roberta Čobana, predsednika Color Press grupe, da vam se obrati. Izvolite. Dragi prijatelji, kada je negde u septembru prošle godine predsednica parlamenta Maja Gojković predložila da pokrenemo ovu kampanju i da mi budemo njen medijski i izvršni organizator, odmah smo prihvatili iz nekoliko razloga. Sa jedne strane, duboko verujem da mi kao društvo koje je još uvek u tranziciji, koje je postkonfliktno sa brojnim problemima, zaista mora posebno da vodi računa o kategoriji mladih ljudi i naročito o kategoriji mladih ljudi koji imaju ovu vrstu problema. U takvim društvima uvek su ljudi koji su u određenim problemima ili u određenom manjinskom statusu posebno osetljivi i tu je prosto i društvo i država i svi mehanizmi, u ovom slučaju zaista se priključilo tu i Ministarstvo za rad i mnogi drugi i stručnjaci i organi i mi sa strane medija moramo da povedemo računa o tome. Na samoj statusnoj konferenciji u oktobru govorila je između ostalog ambasadorka Izraela Alona Fisher Kam i ona je iznala podatak da u Izraelu svaka sedma osoba u Izraelu ima probleme vezane ili za mentalno zdravlje ili za invaliditet kao posledice tako brojnih ratova koji su Izraelu već od kako država Izrael 71 godinu postoji. I pored svega toga i pored činjenice da je svaka sedma osoba u Izraelu ima te probleme, Izrael je uspeo da bude jedna od najuspešnijih zemalja sveta, IT vele sila, iako su i dalje u okruženju koje vrlo često je prijateljsko, imaju opasnosti od terorističkih napada i svakodnevne druge tenzije koje utiču i na bezbednost i na mentalno zdravlje. Oni su pokazali da mogu da budu jedna od najuspešnijih zemalja sveta i nekoliko godina ranije bio je ambasador Izraela gospodin Levi ovde i rekao je da Izrael otprilike kao i Srbija ima sličan broj stanovnika, Izrael kao i Srbija nema naftu i jedino što ima su ljudi i onda je ovako pokazao na Kopaoniku je bila konferencija, pokazuje na salu, pogledajte sebe kako ste mladi, lepi, talentovani, ako je Izrael to mogao, možete i vi. I prosto ta neka poruka naša na ovoj seriji tribina koju smo započeli prošle godine i nastavljamo je u ovoj godini je da ono što je najvrednije što mi imamo i što se pokazalo i po raznim našim talentovanim ljudima i sportistima i naučnicima u celom svetu su ljudi. I zato je jako važno da te ljude, a naročito mlade ljude, čuvamo i ako kroz ovu kampanju u svakom gradu ili svakoj sredini uspemo da spasemo nekog da ne krene ili stramputicom ili ne daj Bože da pokuša suicid ili nešto slično, mi ćemo smatrati da je ova kampanja uspela. Želim vam danas srećan rad, mislim da imamo jako, jako zanimljive paneliste i značajne razgovore i ova je tema koja se tiče i vas mladih i nas odraslih i mislim da samo zajedno tu vrstu problema možemo da pobedimo. Hvala.